Od ukupno 50.000 posetilaca na Zlatiboru nekoliko hiljada novu godinu dočekalo je na Kraljevom trgu uz dobro poznate zvuke pesama Saše Matića. Sašu smo pre samog koncerta pitali šta za njega predstavlja nova godina. Nova godina je dan, malte ne, za mene kao i svaki drugi. Nemam nekog tu nije posebnog rituala, niti... Eto, ali je dobro, volim te praznike, volim to da smo onako ljudi veseli, raspoloženi, to mi je super. Neka mi ova sljedeća godina bude kao ova 2023. Ja ću biti veoma zadovoljan. Posetilaca je bilo najviše iz Beograda i tradicionalno dolaze za novu godinu, a svi su imali iste želje za novu 2024. godinu. Pa pre svega da budemo svi zdravi. A posle toga koliko se ko potrudi, toliko i neko uspe. Što se tiče ljubavi je lepa, što se tiče posla tu i tamo, što se tiče drugarstva i prijateljstva, super. Tako da uglavnom je lepa, ali možda neke nijanse pada. Pa da bude bolja nova prošla, dobro neko bude ovako isto. Pre svega po pitanju posla? Posla i rada i napretka i svega. Pa dobra, jako uspešna ova godina na poslovnom planu, na životnom planu. Neke glavne ambicije, ciljevi za 24. Pa da smo samo živi i zdravi. Tradicionalni novogodišnji vatromet je ove godine izostao jer je Čajetina jedna od opština koja se pridružila inicijativi Udruženja za zaštitu životinja.